Samo malo da... Dobre. Pirana u akciji. Velika pirana. Jelo ispadaju. A dok udo i crte skroz kontra. Evo to mudro slovo. Da, podigni malo tamo. Ja ne mogu jebut. Kako sipa, zasaju ovdje. Vidi da je ko majmun. Ovi nemoj mi na glavu aserirati. Gledaj Sarda, Sardi u akciji. Oj braća, gledaj šta braća radi. Gledaj Sarda. Ice. Moja braća tata mi. Ovi tačo. Gasi se Bog, te ne ubiju u to. Moćno.